Što plačeš? Što plačeš? A? Jeli, bebac? Šta si buniš? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta kažeš ti moj? Pa šta mi kažeš ti? A? Te nešto boli? A? Te nešto boli, Srećo? Šta bi mi rekao? Aha? Ti si spava sada? Ma šta bi mi rekao ti? Šta bi mi rekao? A? Jeli, bebac? Luka? Ma šta kažeš? Kaži mama. Kaži mama. Kako bi mi ti rekao? Hajde. Kako, bebac, kažeš? Da čujemo? Da čujemo kako ti pričaš. Kako, Sreće? Kako pričaš ti? A? Što ja mašem i nogama i rukama i nogama se šutiraš. To znaš. Šta, Sreće? Šta, bebac? Šta, bebac, šta? Reci mi. Šta? Šta, reci? Šta se ljutiš? Ma šta se ljutiš? Kakav si smešan? Debeo. Joši, ti si debeo. Ćeš nam još nešto reći? Ne hoćeš? Gdje mamina beba? Gdje beba mamina? Gdje beba mala? Sam ja beba mala. Mala sam ja beba mala. Jeste. Ja ništa ne znam još da kažem. Pa ništa ne znam. A rekao bi još malo pa ću ja da pričam. Još malo pa ću ja progovoriti.